Već 29 godina unazad, selo Adaševci su upoznati po jedinstvenom turniru u malom fudbalu u Šor, koji se održava samo ovde i na ovakav način. Sama ideja o ovome je potekla od pokojnog Žikice Jovičilića, legendarnog fudbalera fudbalskog kluba Graničar. A zahvalnost što se ovaj turnir i dan danas održava treba uputiti Stevanu Grbatiniću, entuzijasti koji se bori za svoje selo. Iako je danas veoma teško organizovati nešto i očuvati tradiciju, Stevan ne odustaje i svake godine posetioce turnira iznenadi sa nekom novinom. Ove godine turnir je trajao 11 dana, kao i uvek takmičilo se 9 šorova, a igralo se po sistemu lige sa play-offom. Ja sam prezadovoljan, odziv bio odličan, sve je bilo u najboljem redu, publika je bila zadovoljna, deca su bili zadovoljni, stariji ljudi su bili zadovoljni i mislim da je ovo proteklo još jedan turnir onako kako treba. Da li je bila jaka konkurencija? Naravno da jeste, uvek jaka konkurencija, uvek je bitka do samog kraja i uvek pobedi ne bolji nego sretniji i spretniji. Koliko ste imali ekipa? Pa uvek 9 ekipa, 9 šorova i to je uvek standardno na svakom turniru. Sljedeće godine jubilarni? Sljedeće godine jubilarni, nadam se da će biti još više ljudi i ove godine što je sam ja hteo da organizujem, a to je da veterani šora ekipe Adaševaca koji su tu da igraju protiv Adaševčana koji nisu tu, tako da mi je bilo jako zadovoljstvo što su došli ljudi iz Adaševaca i što su nam upriličili ovo sve i nadam se da će i to preći u tradiciju. Prvo mesto osvojila je ekipa u Krajčani, drugo mesto Kukara, a treće mesto Purgeri.